Prijatelje moje dobre, šta ti igraš? Da vidimo šta ti igraš, kako igraš, zašto igraš. Tako je, za tikvu su vati prvi potez. Da vidimo koju ideju, tu, neko te zove. Dobro, D4 skakač F6. Ajde vidimo, dobro, ali ćeš i ti Damien Gambit, opet. Pa šta da ti radim je, 200, pa ne znam šta se dešava, veruj mi da ne znam je. Pa ne znam o čemu se radi, stvarno ne znam je. Pošalji još, G5 oćeš kafu, G5 oćeš kafu, sumnjiv ko penal ne vidiš 16 drca. Dobro, Damien Gambit, varijanta, da kažemo izmene, C, D, E, D, dobro, da kažemo igra mnogo puta, analizirano mnogo puta, da vidimo koju varijantu će, da kažemo, da izabere, da vidimo šta igra, kako igra, zašto igra. A3, C1, B4, B5, to smo se složili, čekaj, stani, tu pa tu, to smo se složili, dobro, od kad se kandidao za načelnik Beženje, da sam žene, pročulo se, sumnjiv, kao penalnici 16 terca, sumnjiv, čekaj, sad mogu, B5, da li u ovoj poziciji prolazi B5, ne skakače B5, ali B7, možda mogu B5, C1, A5, možda mogu B5, čule su za zmaja, zmaj zemljače, zmaju, defteriši tamo, sicilijanska odbrana, varijanta zmaja. Dobro, čak i stani, hoću A5, visi će tu nekim pozicijama. Naravno, sa idejom da se prepakuje, što smo se složili. Pa dobro, ovde moram i sa idejom A5. Definitivno A5, visiš tu. Definitivno A5, visiš tu. I tako dalje. Čak i stani, imamo sad će da igrati. Čak i stani, visiš tu. Ako pojedeš, pojedem top A5. O, visi tu, vidi ovu. Gde ovi ljudi nalaze ove ideje, to mi nikad neće biti jasno, iskreno. Dama B6, možda dama B6. I na LF6, LF6, i ne visi na D7, to smo se složili, dobro, teraj vozi dalje, eti. Znaš kako se kaže, teraj vozi dalje, eti. No dobro, ajde vidimo šta će igrašiti. Protivno, pojedem tu, pojedem ovde. Ako pojedeš, pojedem džabe, eti. A visi ovde, visi. Znači ima i toga, skakaš D7, možda skakaš D7. I kad pojedeš, visi cela tavla. Možda će da odigram skakaš D7, ali skakaš E6. Možda, ne, moram skakaš D7. Definitivno moram skakaš D7. I sad ako pojede, promenimo celu tablu. Jakov je došao na kanal Novak 500. Hvala ti puno, zemljače. Hvala ti za dane, hvala ti za noći. Hvala ti, hvala za sve. Jovkido, brzi ko, 100, hvala. Čak i stani ovo udara u drvo. Znači moram da se prepakujem nekako negde. Vodit će mi ljudi na more ovde, nevjerovatno. Dobro, to ću da promenimo, da ti ne dam to što kaže. Ako pojedeš, pojedem. Dobro, to smo se složili. Pa moram da pojedem, šta radim. I ovde ću da pojedem, igramo dalje. Ako pojedeš, topam topa 4. Odlična pozicija. E pa to sad već, ovo je kokanje, kokica, kokice, kokice. Čekaj, stani, vrati se, sad ću da se vratim. E pa sad ide Ibarska magistrala. Prijatelju moji dobri, sad ide Ibarska magistrala. Pazi šta ti deki kaže, topa 4, visi ćeš tu u nekim pozicijama. Čekaj, stani, samo polako, znaš kako se kaže, vodit ću te na more ovde, to je sigurno, pazi, 1-1 je, F5 i F4 u nekim pozicijama. Čekaj, da ti ne dozvolim tu neke pozicije, tu, neko te zove, tako se kaže, tu, neko te zove, sa idejom da visi baba ovde u nekim pozicijama. Prijatelju, ovo se neće završiti partija remijem, H3, s koja ideja poteza H3, treba mi za novine, eti. Čekaj, stani, ovde ću, samo da stanem topom tu, to mi ideje, eti. Samo topom tu da stanem, pa možda pričamo dalje, eti. Možemo da pričamo dalje, a, ima i toga, znači. Kako ti držiš ovog ovde, treba mi za novine, eti. Čekaj, stani, vidi ovo prebacivke. Vidi ovo prebacivanje preko Ibarske na rolovano, utefteriši tamo, eti. Ovo će da bude lepo, eti. Pa sad ću da budem crni u ovoj poziciji, eti. Koji sam ja ovde? Crni zemljače, crni je. Čekaj, stani samo da protrljam, izveni je. Samo prijatelju da protrljam više puta, pa možemo da pričamo, je. Nikad bolje nisam stavio, sunce ti poljebim, je. Nikad bolje nisam stavio, uzmi da ima belo lovca, sve na belo, je. Ima belo lovca, sve na belo, je. Čekaj, stani polako, nikad bolje nisam stavio, iskreno, je. Hoću tu, u nekim pozicijama, hoću tu, ali tako. Čekaj, stani, tu kako ti braniš ovog ovde, treba mi za novine, eti. Ne, čekaj, stani, siđi, hoću tu, zemljače. Hoću tu pa drugim da siđim do reke, eti. Znači, jedan tu pa drugi ovde. Ima i toga, znači. E, sad ću LF5 da nabodem, ovde će da zvoni sine kao za novu godinu, eti.
prijatelju, ovo se neće završiti sa remijem, pađi sad ti deki kaže, nikad bolje nisam stajao, brate, uzmi DNS stolicu i sedi, ja da mogu da pitam, ja da pitam, mogu da pitam nešto, mogu samo da pitam, a u sunce ti poljevim tu, sve ćeš da igraš na taj potez, gdje ćeš ti s tom damom, treba mi za novine, gdje ćeš ti s tom damom, gdje ćeš ti prijatelju moj dobri s tom damom, tu hoćeš, težak čovjek za saradnju, pazi, težak čovjek za saradnju, dama F6, visi tu. A ubrati, meni, ovo se neće završiti sa remijem. Čekaj stani da mi nestroši zastavicu samo, čekaj stani samo da mi nestroši zastavicu. Čekaj stani samo, hoću tu da stanem pa drugim, naš, ja sad možda igram, ali tako. Dobro, hoću tu pa tu, izvini, hoću tu pa tu, ja mogu da, da biram, ja bi ovdje bio crni, eti. Pazi, da mogu da biram, ja bi bio crni ovdje, eti. Da mogu da bi, Godži je došao kao, gdje si zemljač? Pazi, da mogu da biram, ja bi ovdje bio crni, eti. Vidi poziciju, brati. Koji su naši ovdje sunce, ti poljevi mi je? Pitanje na šalteru, samo pitanja, tužbe, žalbe, molbe, sve na šalteri. Sve na šalter, zemljače, sve na šalteri. I šta sad? I šta sad? Što bi rekao naš narod, ume samo da se dere, eti. Što bi rekao, pozi ovu poziciju, brate. Pa koji su naši ovdje, sunce ti poljubim. I poslije kaže, Dejan, imaš drvo, ete. Pa evo ga drvo. Opivo! Pojedem ja ovdje, pa ti, dokaži mi da si šarmantan. Prijatelju ću, pojedem ovdje, pa ti dokazuj do sutra, ete. Pojedem ovdje, visiš tu kao luster, visiš tu, sunce ti je lustersko. Pojedem, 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 nikom ništa. Nikom ništa. Čekaj stani, grčići Milenka, izvini, moram da se grčići Milenka, oprosti, izvini, moram da se grčim. Ne mi da mi zameriš, moram da se grči malo, eti. Hoću tu, da pojedem ovog ovdje. Dobro, rekao sam ti, hoću tu da pojedem ovog ovdje, eti. Rekao sam ti, znaš, da ne bude posle denja ovakav, denja onakav, samo priča, eti. Čekaj stani, pojedem ovdje, eti. Ovo je čist pešak više, pa ti dokazuj do sutra, eti. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, nemirni, šah ti je, prijatelju. I vrati se, Neno, vrati. I taksista, ajmo taksi, moj maleni, izađi na 5 minuta, eti. Izađi taksista na 5 minuta, izvini, ne vidim, eti. Izvini, vidiš da sam propao. Em sam propao, em sam očeraveo, em ne vidim, eti. De, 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 treba mi za novine, de. Taksi, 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 kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola. Tri kuće velike, veće od Amerike. Daj da promenimo po jedno drvo, što si takav. Što si takav čovjek? Šak ti, prijatelju, čuti! Sad si naš da pričaš, sad si naš da pričaš. Jedi, Dene, nemoj da si gladan, ovdje se jede kao na Slavije. Slava, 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 šah ti je, prijatelju. Taksista, moj maleni, izađi na 5 minuta, eti. Ne znam da sam ti pričao za taksije. Čemu se ti nadeš, prijatelje, ovdje, eti? Prijatelj, odoše dvojice i milojice na vrata, eti. Aaa, ovdje jedan, ovdje jedan i kafanica.com, eti. I kafana.com. Čak isto nije ome ovdje, eti. E, evo me, moji stari drugovi. Isto mi poješću kraljem, jete. Izvini, mogu da pojedem sa kraljem, jete. Čak isto oni bežanije kraj Beograda, brate, mili. Čak isto oni bežanije kraj Beograda. Da! Ovde? Ćuti! Ćuti! Mora da padne plafonjerke sada. Plafoni na prodaju. Plafoni, plafoni, plafoni. Plafoni. Tako je. Good game, sir. Uvete, jete.